raspisivanja izbora, sam rad i trud finalizujemo kao listu koja se zove Pirot protiv nasilja. Skupljanje ove liste je, kažem, trajalo jako, jako dugo i mi smo ovde u Pirotu zaista uspeli da skupimo sve relevantne opozicione ljude, ljude koji veruju u uspeh opozicije. Stožeri ove naše liste jesu grupa građana Najbolje za Pirot, grupa građana Glas Pirota, Demokratska stranka, Stranka slobode i pravde, Narodni pokret Srbije, kao najjača opozicijona stranka, kao bitan i relevantan faktor, i Ekološki ustanak Ćuta. Dakle, šest ekipa smo uspeli da skupimo na jedno mesto. Mogu da vam kažem da pregovori zaista nisu bili laki, da su trajali dugo, ali uz kvalitetnu pripremu i uz razumevanje svih činilaca političkih svih subjekata smo na kraju uspeli da napravimo jednu listu koju, ja sam siguran, možemo da nazovemo pobednička lista, jer je to bio jedini način da makar za jedan glas pobedimo Srpsku naprednu stranku u Beogradu. Ja vjerujem da će biti tako. Bravo.